A sada da najavim jednu od legendi satire. Kad biste znali ko je to, ja ga ne bi najavio, ali pošto ne znate ko je, ja ću da ga najavim. Nenad Pantić. Vidite vas u ovom broju i drago mi je što se obraćam omladini, ja ću pročitati neki moje aforizme koje se to godinom objavljaju po raznim listovima i ja se iskreno nadam da će vam se dopasti. Pa da krenem. Obožavam devojke iz Bora i Pančeva, one prosto zrače. Upoznali smo se u lovu, bila je to ljubav na prvi dvogled. Sve moje devojke su bile kao boginje, i to ovčije. Upišao sam dasku, usrao motku, ja stvarno nisam za stolariju. Ne daju mi da budem porno glumac, kažu ne ulazim dovoljno duboko u likove. U ljubavi sam pravi Srbin, ne znam za granice. To je devojka koja ostavlja bez daha, takav prdež je. Ja i devojke živimo kao golubovi, malo Kenja ona, malo ja. Otkad sam joj rekao da je laka ženska, čuti ko kurva. Smrt sam za žene, u potpisu Jack Trbosek. Narkomani su kao deca, uvek se obraduju paketićima. Znao sam da će biti pop, još ko mali je voleo džipove. Kako da ne poštujem veliki post kad jedino tad vidim ribu? Ako je ona naša pevačica da je neumjena srpska majka, ne čudi što smo retardirani. Naš predsjednik ima nečeg božanskog u sebi. Svaki dan pokazuje nečovjek. E sad ovo malo. Sahranit će ga na kružnom toku tako da svi mogu da obiđu njegov grob. Ja, kurva, svršila sam s vama. Radim godinama u pekari i verujte mi, nema tu leba. Srbija je raj jedino za one kojima je mesto u paklu. Zavidim Zvonku Bogdanu, on ume s konjima. Jebali smo ježa, a rodili mečku. Šta ti je priroda je? Svih 200 dinara sam potrošio na pijaci, da li postajem kupoholičan? Prestane se ponašaš ko idiot, nisi u Borskoj skupštini. Jebeš vladu koji je levica desna ruka. Talibani su ljudi eksplozivnog karaktera. Narod koji češće ide u kladionicu nego u crkvu, stradat će pre ili kasnije, mogu da se kladi. Ako sreću čine male stvari, moja žena je baš srećna. Ta priča da su Srbi alkoholičari, to ne pije vodu. Kakve su manekenke devojke? Do koske. Sa ženom je kao i sa dobrom firmom, važno je da uđeš. I na kraju, ja se izvinjam pokojnom Lazi Kostiću, parafrazirat ću njegove reči, tačnije reči njegove sjajne pesme Santa Maria della Salute, da je sada živ, vjerojatno mi je napisao, grešan ti ljubim prečasne skute, Santa Maria mnogo ga tupe. Hvala.